Bela kuća objavila je duži format krštenice predsednika Baracka Obame zato što su, prema predsednikovim rečima, pitanja o mestu njegovog rođenja počela da odvlače pažnju od problema sa kojima se zemlja suočava. Bela kuća objavila je puni format predsednikove krštenice kako bi još jednom opovrgla tvrdnje da Obama nije rođen u Sjedinjenim državama. U krštenici piše da je predsednik Obama rođen 4. avgusta 1961. u američkoj državi Havaji. Obama je standardni i kraći format svoje krštenice prvi put objavio 2008. kada je to pitanje iskrslo za vreme predizborne kampanje. Predsednik je sada odlučio da objavi duži format dokumenta kako bi stavio tačku na temu koja prema njegovim rečima počinje da odvraća pažnju od ogromnih izazova sa kojima se zemlja suočava. Znam da postoji delić našeg naroda koji nikada neće biti zadovoljan kakve god dokaze da iznesemo. Ali obraćam se ogromnoj većini Amerikanaca, kao i medijima. Nemamo vremena za ovu vrstu gluposti. Imamo pametnije posla. Ja imam pametnije posla. Treba da rešavamo krupne probleme i uveren sam da možemo da ih rešimo, ali ćemo se koncentrisati na njih, a ne na ovu temu. Grupa predsednikovih kritičara verovala je da Obama nije pružio adekvatan dokaz da je američki državljanin, što je preduslov da zauzme taj položaj. To pitanje je često postavljao i američki milijarder Donald Trump, koji stiče podršku kao mogući republikanski predsednički kandidat. Trump smatra da su njegove insistiranja podstakla Obamu da objavi krštenicu. I am really honored. Zaista mi je čast što sam odigrao tako veliku ulogu u pitanju koje je sada, nadam se, rešeno. Sada treba da pogledamo taj dokument, vidimo da li je autentičan, ispravan, šta u njemu piše, ali nadam se da će sve biti u savršenom redu. Istraživanja javnog mnjenja pokazuju da je veliki broj republikanaca uporno sumnjao da li je Obama američki državljanin. Predsednik Obama je sin Kenice i Amerikanke, a deo detinjstva proveo je u Indoneziji.